Gospodine Mitiću, mi razgovaramo, da tako kažem, između dva vaša suđenja, pa ću vam zbog toga najpre da zahvalim što ste prihvatili da ipak i ranije bilo nekih predmeta, da tako kažem, gde ste nam pomagali, ovog puta ste se uključili, moram i to da kažem, pre svega bez naknade, kao čovek koji se bori za istinu kao i mi. To je jedno. Drugo, mi smo deca bivših fudbalera, volimo radnički, vaspitani smo u jednom građanskom duhu i u svakom slučaju sve ono što govorimo i što radimo je u službi Pirota i Piroćanaca, a samim tim i radničkog. Vaš otac Stojan Mitić je bio legenda, bio najbolji fudbaler, bio trener, bio predsednik kluba. O svom ocu je neprijatno da govorim. Dakle, niko ni na koji način, čak i zbog naših porodica, ne može posumnja u čistotu onoga što mi želimo i što radimo kada je u pitanju radnički. Ovo sam morao da kažem na samom početku, da bi oni koji vas ne znaju, a takvih malo ima u Srbiji, ili mene recimo ne znaju, da znaju da je ovo borba za istinu i za čistotu kada je u pitanju života, samim tim i radnički. Slažem se s ovim što ste rekli. Kada se kaže fudbal u Pirotu, vaš otac je sinonim. Pokojni Paunović znači fudbaler beogradskih klubova, naš reprezentativac, jedan od onih koji igrao sa prerata, sa prvacima sveta, sa Italijanima, i ja nemam šta drugo da dodam. U ovom predmetu naša želja je bila, s obzirom da je bilo takvih primera i ranije, da su deca bud zašto iz radničkog išli u Radnički Niš, Crvenu zvezdu, Partizan i tako dalje. Mi smo želeli, s obzirom da se znalo da će Dimitrije Kamenović, koji je bio izuzetno interesantan za beogradske klubove, a otišao u Čukarički kao reprezentativac kadetski, pa je tamo postao omladinski reprezentativac i počeo da igra za mladu reprezentaciju, što je potvrdilo to da je u Beograd otišao fudbaler izuzetno vredan i da je Radnički tu vrednost morao nekako da iskoristi. I mi smo zbog toga želeli da pitamo da li postoji ugovor i da se radujemo ako postoji. Međutim, sve to krenulo drugačije. Ja ću vas zamoliti da objasnite sve ovo što smo mi do sada radili i sve ovo što ste vi činili. Ponovo ću vam kažem za istinu. Pa, prvo da vam kažem da, s obzirom da je Radnički, ja sam to u jednom izlaganju na vašem portalu i rekao, Radnički je fudbalski klub koji se finansira iz sredstava budžeta opštine. Iz tih razloga zakonom oni potpada pod lica, u ovom slučaju radi se o udruženju građana, koja su dužna da daju informacije od javnog značaja. Šta je ovde javni značaj? S obzirom da se Radnički finansira iz budžeta, troši novac, znači, poreskih obveznika, on je dužan da o svom poslovanju, svojim ugovorima i tako dalje, da informaciju. U ovom slučaju stvar je bila mnogo jasna i o tome odluku na kraju krajeva niste doneli ni vi, ni ja, doneo je poverenik za informaciju od javnog značaja. Upravo tako. Kad smo poslali prvi podnesak, poverenik je tražio od nas da dokažemo da se Radnički u većem delu finansira iz budžeta. Mi smo poslali zahtev načelniku opštinske uprave i dobili smo preko 90 i nešto posto Radnički se finansira, i onda je poverenik prihvatio takav dokument i onda je krenulo sve. Jasno. Vama u prilog. Jasno, znači to je i razlog zašto se poverenik uopšte na neki način i umešao i počeo, znači, da koristi svoja zakonska prava. Znači, Radnički je dobio rešenje poverenika po kome je trebao da postupi i tu nema ništa sporno u pravnom smislu. Postoji razlog zašto je to tako, postoji razlog zašto oni to treba da dostave, i poverenik je samo ispoštovao zakon i postupio po tome. Vi ste dobili, ja mislim, danas na mail. Juče na mail, dopis, da. Dobili smo mi i dva ona papira, Radnički navodno poslao ništa nama, sve preko vas, da su nam 27. i 10. čini mi se to slali. To nije došlo kod nas u redakciju. Samo da vam kažem, oni su napisali Stevana Sremca 1BB.
i moguće da nije uručeno zato što je greška u adresi. Mi ćemo imati za koji minut i to ćemo pokazati da zaista nismo primili, jer želim da kažem da mi govorimo istinu, a za sve ostalo će biti dokazano. Ali je to manje bitno. Prvo da vam kažem, da li ste vi primili ili niste primili taj dopis, to uopšte za ovu stvar u pravnom smislu nije bitno. Prvo, radi se o kopiji dopisa koje je Radnički uputio povereniku za informacije od javnog značaja. Oni su tu naveli da smatraju da... E, to je bitno da kažete sa vašeg aspekta šta je to Radnički poslao i u kom smislu, da li Radnički može na takav način da opravda... Ja ću vam reći svoje pravno mišljenje, sigurno će i poverenik zauzeti stav o tome. Znači, Radnički je poslao dopis koji je praktično upućen povereniku, gde oni objašnjavaju da se konkretnom ugovoru radi, da postoji ugovorna klauzula sa fudbalskim klubom Čukariški, gde oni to moraju da tretiraju kao poslovnu tajnu i da sa tim ugovorom ne sme da se izlazi u javnost, a da vi imate navodno prava i mogućnosti da su oni saglasni da vi odete u prostorije Radničkog i da se vi dogovorite, da pogledate taj ugovor, da ne možete da ga fotografišete, iznosite u javnost i tako dalje i tako dalje. Znači, to je znači njihovo obrazloženje koje oni upućuju povereniku, ako su slali vama, na šta se oni pozivaju, oni su verovatno smatrali da vi iz konteksta trebate da izvučete, da imate pravo, da trebate nekome da se javite da taj ugovor potražite. Sad, terminološki, prvo, u rešenju jasno piše da su oni dužni da vam ugovor dostave. Znači, i to je toliko jasno da nije... Samo da vas prekinu, Dragan Janković, da pomenem njegovo ime i prezime, je vama rekao da su me zvali. Dakle, nikakav poziv nisam dobio da idem u klub, niti bi išao jer mi nije obavezno. Ne, on je rekao da su poslali poštom. Ne, ali je rekao Biljani Stanković ili vama, na mogu setim, da su me zvali da idem u Radnički. Meni je rekao za poštu. Ali dobro, sad to je manje važno. Manje bitno, naravno. To je potpuno nebitno. Znači, oni ne mogu da, znači, ne može da se komentariše i da se prilagođava nešto što je rešenjem napisano. Znači, oni treba vama da dostave ugovor. Poverenik je sigurno imao u vidu da su oni pisali možda da je to poslovna tajna i tako dalje. Ali o čemu se ovde radi? Poslovna tajna može da postoji između privatnih pravnih lica. I to je legitimna stvar. Niko ne može da zna kako ćete vi ugovor kao privatna firma sa nekim trećim postignuti, recimo za usluge marketinga i tako dalje. Jer se radi, znači, o privatnim pravnim licima, privatnim licima koji svoje obaveze regulišu ugovorom i to je potpuno legitimno da je njihova privatna stvar. I to znači samo pod strogo određenim uslovima može da bude predmet kontrole, recimo od policije ili tužilaštva, govorimo o nekim stvarima ako se radi o kriminalu i tako dalje. U principu ne. Ovde znači Čukarički je privatan klub. Radnički je udruženje građana. Tako je. I Čukarički može, što se tiče svojih ugovora sa svojim igračima i tako dalje, apsolutno da to drži. Međutim, ugovorna obaveza sa Radničkim udruženjem građana, gdje s jedne strane postoje jedno udruženje građana koje se finansira iz budžeta, ne može da važi, to u Čukaričkom mnogo dobro znaju, čak i njihovi advokati, to sam siguran, za Radnički ne može da važi. Jer oni u tom pravnom odnosu samo su od strane udruženja građana postavljeni kao uprava, između ostalog radi se i na posredan način o trošenju budžetskih para. Jedan primer samo. Recimo, ako je u tom ugovoru ugovorena neka naknada, to odmah mora znači da se zna, na primjer, da budžet zna da je Radnički primio neki novac za to, da li će se dati isto iz budžeta, manje ili tako dalje. Znači, to je suština. Zato ne može znači to da bude tajna. Dobro, ali odmah vas pitam, Radničke udruženje građana, onda bi neko kao zvaničnik iz gradske uprave mogao da traži od Radničkog, dajte ugovor da vidimo, pa, da li ste prihodovali? Apsolutno, znači, sigurno, kada, ja sad stvarno to ne znam, ali pretpostavljam da onaj koji izdvaja novac iz budžeta treba da vrši kontrolu kako se oni taj... Oni podnose izveštaje. Taj novac troši. Pretpostavljam da je tako. E sad, s obzirom na to da je Radnički, pretpostavljam da radi to vaš kolega,
imam utisak da oni žele, a to već dugo traje, da kupuju neko vreme. Prvo, oni su svjesni toga da sam ja uporan novinar i da ću ovo, neću stati, iću do kraja dok se ne bude znalo šta se dogodilo. Problem je što ćemo čekati, jer kod poverenika je utrpano mnogo toga i pitanje kad će se ovo rešavati i to će možda usporiti malo. Ja to stvarno ne mogu da vam kažem, znači kao advokat mogu da vam kažem da je legitiman način odbrane, odlaganje kupovanja vremena i tako da, dalje. Da. Ali suština stvari je ovo čemu smo sada pričali. Znači, suština stvari je to. Da li je samo taj ugovor, znači, možda postoji još nešto, znači, smatram da bi ovako ne, ali ovo trebalo da prostora... bude, sada govorim ne kao advokat, nego da, kao građanin. Tako je. Trebalo bi možda biti više transparentnosti. Ovo ostavlja prostora za različite priče. Ja dobijam pisma, dobijam komentare u kojima se ljudi pitaju zašto oni kriju, da li ima tu nečeg drugog. Pa ne, to ja sad kao građanin kažem, znači to nema veze više sa pravom. Da. Nema razloga, prvo malo više transparentnosti, to može da se završi na vrlo elegantan način. Znači, da se dostavi, da se napravi konferencija za štampu, možda, ako i tamo u tom ugovoru, recimo, nije ugovoreno ništa u korist Radiškog, postoji legitimno obrazloženje da je tadašnja uprava, ja mislim da ova uprava nije radila ne, taj ugovor. Ne, ova uprava ne daje ugovor. Da, znači, moguće je da prošla uprava imala pogrešnu procenu, pa recimo smatrali da taj Mladić neće napraviti neku karijeru, pa su ga dali buza, možda i to, ne znam. Ja znam još jedan detalj, govorimo sada kao građani, da je jedan od članova uprave rekao da bez 2 miliona ne treba Dimitrija Kamenovića puštiti. Predsjednik kluba ili ne znam ko tamo, to nisu prihvatili. Pa, e sad, to je, da, to nema u zapisnicima. Recimo primjer za kraj. Crvena zvezda ili Partizan prodaje igrača. Evo, taj Pavlović je otišao tamo u Francusku i Partizan je objavio 10 miliona od sledećeg transfera toliko i toliko, ukoliko bude igrao procenti toliko i toliko, jer i Partizan i Zvezda imaju isti tretman kao i Radnički. Da vam kažem, da, oni sada to rade, međutim, vi se godinama bavite fudbalom. Vi znate da tu ipak u Srbiji nije najčistija situacija. Dobro, oni objave. A sad, da li tačno objavljuju ili ne? Tako je. Ali objave. Znači, dogodne, sad opet kažem nešto, i kao građanin, i kao advokat. Dogod se ne obavi privatizacija klubova, uvek će biti otvorena priča za korupciju, za sve i svašta. Ne može, recimo, niko da vlasniku Intera iz Milana prigovori, recimo, ako je platio fudbalera 50 miliona evra. Jer je on dao iz svog džepa i to je to. I ne mogu navijači da kreiraju politiku kao u Srbiji. Šta imaju navijači Intera, Paris Saint-Germaina, Barcelona i tako dalje, sem da plate kartu, da dođu na utakmicu, da navijaju i da budu pristojni. Da. Ne mogu da viču ni dole uprava, ni dole trener, ni tako. Zato ali što imaju pravo socios, imaju pravo samo da u Španiji, oni su posebno zato što su Real i Barcelona kao formirali neki način, neka vrsta akcionarskog društva. Oni plaćaju članske karte. Članske karte, da. I znači to su takozvani socios. Tako je.